Sa hoće sve da mu uzme, Dejan je ohladio gospodski. Dalila Dragojević je besna na svog još uvek zakonitog supruga Dejan Dragojevića, te stalno čeka da iskoči neka situacija da se njih dvoje zakače. Ovog puta je otišla u spavaću sobu, kako bi uzela neke stvari iz kofera, ali pošto je on bio zaključan, zatražila je ključ od Dejana, koji je iz kofera izvukao svoje stvari i dao joj kofer. Ključ odmah da si mi dao od ovog kofera, i iseli mi se iz garderobera odmah, da mi više ne roviš tamo. Pare, vas interesuju, mene ne, prodrala se Dalila. Polako, samo da ja uzmem ono što je moje, rekao je Dejan. Moje pare da se vrate odmah sada, naredila je Dalila. Nisu tvoje pare, ovo su pare od kazina i od nagrade juče, pravdao se Dejan. Nakon što je Dalila svog i dalje zakonitog supruga oterala iz garderobera, uputila se ka hotelu, gde je čekao njen sadašnji dečko. Njemu se požalila na incident sa koferom, zamisli ovog. Ja sam mislila da imam žvake u ovom koferu, pa sam krenula da proverim. Prvo sam počela da kopam po svojim stvarima, on dolazi i gleda da ne kopam po njegovim stvarima. Pokušala sam da otvorim kofer, on zaključan. Ja znam da sam ostavila ključ od kofera kod kuće. Matora mi je rekla da ima nešto rešićka, ja joj kažem da uzme, ali da ne kaže da sam ja tražila. Ona se vraća i kaže ne može rešićka da ti da ključ, kod nje je, zato što tu ima i Dejanovih stvari. Otključava on kofer, uzima on stvari, a u koferu 10.000 dinara, zamisli ti to, molim te, rekla je Dalila. Jel to bilo tako od reči do reči, pitao je car. Da bre, rekla je Dalila. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.